Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović i vi znate kad ja držim list Borba, da je moj gost gospodin Andrija Jorgić, direktor ove kompanije. Dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našao i uvek mi je zadovoljstvo da gostujem na radio televiziji Stara Pazova i bit će uživanje narednih 30-40 minuta, kao koliko god bude trajalo. Da. Nisam htjela namjerno da pravim neki veći uvod da bismo pričali što više. Ma kad bi pravili uvod, koliko toga ima da se kaže, to bi trajao uvod malo duže. Da, tako da. Da krenemo prvo od najnovijeg lista Borba, pa ćemo onda da pričamo o formiranju vlade predstojećim i o dešavanju Skupštine. Evo danas je izabrana predsjednica Skupštine Ana Brnabić, konačno posle nekoliko dana haosa koji smo gledali. Ali to ćemo da pričamo kada najavimo list. Šta Borba donosi u najnovijem broju? Evo, piše lepo utorak 19. marta 2024. Da. Pa donosi mnogo lepih priča. Borba i dalje ostala privržena tradiciji, kulturi, starim zanatima, svim onim temama kojima ova naša Srbija prebogata, ali i kad smo pokretali ovaj časopis pre pune 4 godine, smatrali smo da se ne posvećuje dovoljno pažnje. Mi smo isključivo fokusirani na to. Nastavit ćemo tom tendencijom što više mladih da angažujemo i da prikazujemo lepe stvari, jer Borba je definitivno ime koje živo znači. A u novom broju posvetili smo dosta toga. Pisali smo Tamari i Tatjani Đekić. Inače, to su bliznakinje koje su nam došle iz Postojne, zahvaljujući našem prijatelju, predsjedniku Saveza Srba Slovenije, Vladi Kokanoviću. Prisustvovala se na obeležavanju prvih 102 godine postojanja imena Borba. Otpevale su himnu, imali su jedan mini program, nekoliko pesama, naravno izvornih narodnih pesama, predstavili se najbolji mogući način i ono što sam želeo da uradim to je da im damo jedan omaž svemu onome što su učinile za nas na Danu borbe, da se zahvalimo na taj način, na neki način da ih promovišemo, jer to su buduće zvezde. Kao i Pavlina, što volim da pričam o njoj, pošto smo Pavlini na Danu borbe dodelili onu nagradu za najborbenije u 2023. Da, pa je opozicija u Srbiji napala kako ove zloupotrebljavate. Napali, znači kad oni dođu do Pavline i kad se bave Pavlinom, treba da se bave prvo njenim životom. U kojim uslovima živi to dete i da ona nije jedino dete na Kosovu i Metohiji koje živi u tim teškim uslovima. Ona živi u Orahovcu, ima radijus kretanja 350 metara, gde je i škola, i crkva, i dom kulture i o čemu mi da pričamo dalje. Tu igra i lastiš, tu igra i domine, tu igra i šah, tu igra i odbojku. Znači, nemaju oni mnogo manevarskog prostora. I možda zamislite, recimo, da punih 8 godina nisu imali ni struje ni vode. Struje nikako, u Sveću je učila školu, a sa druge strane voda je stizala u cisternama, pa su imali razne provokacije njihovih komšija, Albanaca, na najgori mogući način, niko im nije pomogao i ono se dete bori na svoj način, pevanjem. Ona nije pevačica, ona je jedna pčelica vredna koja skuplja dobrotvorni i dobrovoljni prilog svuda po Srbiji, peva za obnovu hrama koji je u onom pogromu od 2004. bukvalno spaljen do temelja i mislim da ona prikazuje prave vrednosti i ono najmanje što smo mogli da uradimo upravo da se zahvalimo Pavlini i da poručimo da mi kroz nju vidimo i svu ostalu decu koji žive teško na Kosovu i Metohiji, mnogi u getu, opasani bodljikavim žicama i jednostavno da kažemo još jednom da smo ponosni na njih i da ćemo nastaviti da se družimo i narednih godina. Pa mislim da je samo odluka tog naroda da ostane tamo jedna pobeda već. Ako upravo govorimo o tome ko je ovde pobednik. Upravo ko je tako. Gubitnik. Ja inače često idem na Kosovo i Metohiju. Posljednji put sam bio na Svetog Savu. Obišli smo tamo i osnovnu školu u Brnjaku, Petar Kočić, družili se tamo. I šta kažu oni tamo? Pa zabrinuti su, malo su se i povukli u sebe, ali rešeni da ostanu na svojim ognjištima. I to je ono što i Kurti i mnogi zanemaruju, da je srpski narod na Kosovu i Metohiji. Teško je, ja recimo pokušam da se stavim u njihov položaj. Mi odemo dan, dva dole i vratimo se kući. Oni ostanu dole da žive. Ja ne odem dole da im pričam šta treba da rade. Znaju oni odlično šta treba da rade. A sa druge strane, možda zamislite da vam deca idu u obdanište ili u školu ili negde i da vi svaki dan razmišljate život u strahu. Da li će da se vrate, kako će se vrate. Prvo, kada ustanu ujutru, odu na prozor da vide da nema neko sa dugom cevi ispod prozora ili neko parkirano oklopno vozilo. Pa koji je to život? Koji je to život da vi ne možete da odete u prodavnicu po namirnice? Sad kad je ukinuti dinar, oni nemaju sa čim da paze. Znači, dolaze u centralnu Srbiju, muče se, duplo se više muče, ali ono što sam i rekao, rešeni da ostanu i mislim da su naoružani puno strpljenja. Ono što nama nekad ovde u Beogradu nedostaje, da smo i nestrpljivi, sve bi nešto preko noći. Oni su vrlo strpljivi, znaju da će doći vreme kada će sve ono
da se vrati i da jednostavno pokušamo da se vratimo normalnim životima, ali naravno da ne dozvolimo ovom nekom periodu da nas neko vuče u neki sukob, pogotovo neoružani sukob. I ono što je predsjednik rekao, postoji crvene linije, mi sigurno nećemo dozvoliti da neko fizički nasrne i da pokuša da organizovano proteruje Srbe sa Kosova i Metohije. Pa evo danas Zapad ponovo poziva na dijalog Beograda i Prištine. Koliko je više moguće sada kada govorimo o dinaru, ukidanju dinara uopšte doći do nekakvog dijaloga? Pa nije lako, ali ono što je dobro, što je Kancelarija za Kosovo i Metohiju na čelu sa Petrom Petkovićem iskoristila da u Briselu još jednom i Lajčak u Borelju i kompletnoj ekipi koja je bila prisutna prezentuju otežan život Srba na Kosovo i Metohiji, teror koji trpe od Kurtija unazad dve godine, koji je postao nesnošljiv u poslednju godinu dana sa svim onim ekscesima i ono što pokušao da radi taj tihi pogrom. Nije to više ni tihi pogrom, on to radi otvoreno i ukidanje dinara je dokaz za to. I sa druge strane zatražio da se formira zajednica srpskih opština koja je trebala od davnih dana, da kažem pre 11 godina, da ugleda svetlost dana. Ostao je za sada potpisano i mrtvo slovo na papiru. I sa druge strane da ovaj dinar i ovo što radi Kurti sa izmišljenom centralnom bankom i pokušavaju Srbiju na taj način da uvedu da bi naša centralna banka Srbije napravila neki sporazum sa centralnom bankom takozvanog Kosova. Kosova da, i da samim tim nekako prećutno prizna. Naravno, znači to se neće nikada desiti. Mi nikada, znači mogu kompletno sve zemlje na svetu, iako znamo da većina država na svetu nije priznala takozvano Kosovo, uključujući ovih pet zemalja Evropske unije, Kinu, velike države, Indija, Ruska federacija, što je vrlo bitno i kad pogledamo i mnogoljudnost tih zemalja, kažu da većina stanovnika na ovoj zemaljskoj kugli nije priznala takozvano Kosovo. Pa tačno da svi priznaju, nikada se neće desiti da Srbija prizna takozvano Kosovo. To je neotuđivi deo Srbije, to je naša južna srpska pokrajina i uvek ćemo se boriti to na način na koji mi možemo. U ovom momentu političkim načinom, nekim dobrim rečenicama, nekom dobrom porukom, čak i u Briselu. I kada se ne slažemo mnogo puta, vidite da mi ipak nekada pošaljemo dobru poruku, pa čak prvi pružimo ruku, nadamo se uvek da ćemo kupiti neko vreme i sa druge strane da pokušamo na taj način da obezbedimo našim sugrađanima na Kosovu i Metohiji da bar imaju više prospavanih noći. Verujte mi, uopšte nije lako. Mi jedno pričamo i sad recimo ovde iz studija šaljemo neke lepe ili ovakve poruke ili ispaljuje motorne strele, kao što mnogi rade. Kao što mnogi rade. Ali oni kad prenoće dole, pa to je, verujte mi, to je stvarno onako da stavi čovjek prst na čelo i da kaže u 21. veku, 2024. godini, u centru Evrope, mi živimo u Evropi, mi nikad nismo rekli da živimo na istoku. Pa omogućite nam ako živimo u Evropi da se izborimo za neko bolje sutra. Dajte i nama šansu da budemo jednaki. Mi ne tražimo da mi budemo superiorni, da budemo jednaki i da pod ovim nebom ima mesta za naše sunarodnike. Ništa drugo od toga. Ali čini mi se da taj svakodnevni život u strahu zapravo i dovodi do nekog inata i do nekog nagona baš za samoodržanjem još više. Vi ste to verovatno i primetili kada ste bili tamo. Upravo tako, ono što sam i rekao, malo su se povukli u sebe, ali su rešeni da ostanu. Organizuju se, dovijaju se na razne načine. Neki se i vraćaju u Srbiju i takvih slučajeva. Kažu, podatak je oko 14% Srba da je ove protekle dve godine napustilo Kosovo i Metohiju. I ono što rade u posljednjih godinu dana, da recimo privode ljude bez ikakvog osnova, čak i ljude koji su dojuče nosili uniforme kosovske policije, koji su prošli sve provere, koji su skinuli uniforme onda kad je bila ova akcija i oni ih privode na pravdi Boga. I onda daju na znanje svakome. Oni dožive velike neprijatnosti. Neki su još uvek po kazamatima. Hoćemo da pričamo o sportisti, o Lunetu, koga već više meseci na pravdi Boga drže. Da pričamo o malom Obrenoviću, koga su onda u Zvečanu, kad su naši sunarodnici podignutih ruku, sedeli mirno na asfaltu. Onakva intervencija da bude. Da ih uvlače i da dečko koji je inače primio pravoslavnu veru pre dve godine, u stvari doživi torturu dodatno upravo zbog toga što je iz muslimanske prešao pravoslavnu veru. Pa on niko vre, on mrava nije zgazio. On pomaže ljudima, on ne gleda koje vere. On je bio skoro godinu dana. Pustili su ga skoro i tako dalje. Znate u kakvom stanju? Čovek ne može uveče da spava. I koliko je takvih primera i onda nagone vas da vi razmišljate da ste vi sledeći.
I mnogi ne žele... Slučaj Banjska, eto i to da pomenemo za koje je opozicija evo, mesecima pričala kako to predsjednik Vučić koristi u stvari u svrhu kampanje. Da, kažem, Banjska... I kako zato žuri da organizuje izbore da bi se ta priča amortizovala. To prvo nije tačno. Drugo, u Banjskoj su se samo organizovali meštani. To su ljudi koji su pokušali nešto. Vidimo da je onaj kosovski policajac nesrećno stradao, a onda smo imali egzekuciju i da su bili u situaciji, oni bi postreljali kompletno sve Srbe koji su bili prisutni u Banjskoj. Što kaže, sam ih Bog sačuvao. Trojice su stradali, naši sokolovi. Još uvek, recimo na severu Kosova i Metohije, se ne pušta muzika, ne postoje proslave, osim svadbenih veselja, što je dozvoljeno. Još uvek su ljudi u tuzi. I to je ono što nas, Banjska nas je dosta, kako da vam kažem, i koštala. I nekako ta Evropska unija, Zapad, je prećutno sve to tolerisao, kompletnu tu torturu koju je vršio Kurti sa svojim policijskim snagama, specijalcima i tome slično. Možda zamislite kada vam neko uđe u obdanište s oklopnim vozilom, okrene se, napravi neki krug i kao, zalutao sam. To je dovoljno da sutradan 50-oro dece manje otišlo u školicu, u obdanište. I možda zamislite koliko toga, ukidaju vam lekove, bolnice nemaju lekova, nemaju kiseonik, nemaju lekove, a u tim bolnicima se ne leče samo Srbi. Leče se i Albanci. On je spreman i svoje sunarodnike da žrtvuje za neke svoje, samo njemu znane i više ciljeve. Zanimljivo da i oni odlaze u ostale evropske zemlje. Pa dobro, sad kako su im dali ovu viznu liberalizaciju, učinili su im medveđu uslugu, jednostavno omogućili su im da svi potraže na zapadu, a mnogi su otišli i pre toga, ali sada to već stihijski odlaze. I drugo, ja sam recimo bio u Prištini pre par meseci i bio sam u Gračanici, pa sam iskoristio priliku da odem u Prištinu. Vi ne možete više da vidite, iako šetaju, vrlo malo mladih da šetaju, da guraju kolica i tome slično. I Albanci više nemaju po 9-oro, 10-oro dece kao što je bilo nekada. Potpuno drugačije razmišljaju. Zato smo i trebali negde da pokušamo da gradimo. Zato Zapad i treba nekada da nas pusti. To sa Kurtijem je nemoguća misija, to vam je jasno. Ali da nas pusti, da mi pokušamo gde možemo da se približimo, što kaže Srbi i Albanci, jer suživot je neminovan. Šta god ko mislio. Ali jer jednostavno, njihova policija i sudstvo, kako sad Srbi mogu tu da budu slobodni? Teško se izboriti. Kako da žive u takvom okruženju? Mi moramo da radimo na tome da ponovo pokušamo da se vratimo institucije. Mi moramo da zadržimo taj status. Formiranjem zajednice srpskih opština ne bi olakšali samo život Srbima na Kosovo i Metohiji. Lakše bi bilo i Albancima, manje bi presije bili. Rešavate ono. Republika Srbija finansira zdravstvo, Republika Srbija finansira prosvetu. Mnogo toga što znači za sam opstanak dole. Znate koliko dole ide penzija? Pa ne primaju samo penzije ovoj Srbi. Ima i Albanaca koji su ostvarili penzije. Razumete? Znači, jednostavno, pustite nas da se mi negde organizujemo, da mi pokušamo da se dogovorimo. Jer upravo kao Republika Srpska, tamo gde su se tri konstitutivna naroda dogovorila, dva entiteta, čak i oko grba, zastave Republike Srpske, to sve na snazi, nema nikakvih problema. Sve ono što je nametnuto od visokog predstavnika, u ovom slučaju Šmita, sve u problemu. Nametnute stvari ne mogu da ugledaju svetlost dana i ne mogu da zažive u praksi. Ali ono što se tri naroda dogovore, ili u ovom slučaju dva, verujte mi, dalo bi mnogo više rezultata. U ovom momentu mi bi od Albanaca mogli mnogo toga da naučimo, a to je da kad je u pitanju njihova nezavisnost i tome slično, oni su svi kao jedan. A verujte mi, očima između sebe ne mogu da se gledaju. Ni Haradina, ni Kurti, ni bilo ko od njih. Ni ona Osmani, kako se već zove, nije bitno. Znači, ne mogu očima da se gledaju. Ali kad je u pitanju njihovo obeležavanje, kad je u pitanju njihova nezavisnost, tu su kao jedan. Pa mi, naš parlament nije mogao da usvoji jedinstveno onaj benigni izveštaj, hronologiju događaja na Kosovo i Metohiji. To smo morali da usvojimo jednoglasno, da pošaljemo jasnu poruku i Zapadu, a i našim sunarodnicima na Kosovo i Metohiji, da ima ko da misli na njih. Da se borimo za to, da smo jedinstveni oko toga. Ne, opozicija iskoristila i onda, ako se sećate, okretali su se prema galeriji gde su došli predstavnici Srpske liste, predstavnici Srba sa Kosova i Metohije, nazivali ih pogrdnim imenima, svakakvim imenima, umjesto da pokažemo jedno jedinstvo. E, dotle smo mi došli. I onda se iznenađujemo danas kakvu sliku imamo u parlamentu. Gde su još agresivniji, gde izlivaju visoku dozu mržnje, a to vidite. I to ne rade svi. Ja sam baš pratio TV prenos ovih dana.
ima mnogo opozicionara koji sede, čak prevrću očima i mrdaju glavom. Ne slažu se sa tim, oni pokušavaju kao da budu jedinstveni. A se vidi da i među njima ne postoji jedinstvo. Danas se tuku sa vama. Napadaju juče najstarijeg predstavnika koji je bio predsedavajući parlamenta. Čoveka koji je ovu zemlju zadužio, koji čak nije ni stranačka ličnost, koji je prepoznao ono što radi Srpska napredna stranka i ušao na listu Srbija ne sme da stane. Kad završe sve to, sa kim će da se onda tuku? Koga će onda da napade? Onda će se tuku između sebe. E, dotle smo mi došli u našem parlamentu. A opet kad pogledate s druge strane, oni koji nisu položili ni zakletvu u zdanju gde je predviđeno za polaganje zakletve ispod zastave, grba, u sali, skupštinskoj svečanoj sali, nego polažu u nekom fojeu, u holu. To je isto kao da su položili u Beogradu na vodi. Gde rado idu, ispijaju kafice i uživaju u onom znanju. To govori kako ne poštuju instituciju. A sad moram samo da osvitam nešto kada već govorimo o Kosovu. Da li bi trebalo nas da brine ovo danas što smo čuli, a to je da je eparhija Raško-Prizrenska Srpske pravoslavne crkve, evo ja ću počitati vest, potvrdila da je ovlašćeni predstavnik manastira Visoki Dečani, dakle danas u centralnom katastru Kosova u Prištini, dobio uredan katastarski izvod sa svom imovinom manastira Dečani. Kada kažemo da je upisan u katastar Kosova, ostavljam da se misli ovde na Republiku Kosovo, nepostojeću, je li tako, ove što se nas tiče. I sada, da li to na neki način više u budućnosti, da li to može znači da neće to više biti naše, da će to pripasti njima, da je ovo jedan mali korak? Pa dobro, to bi moglo da se... To je ono što plaši ljudi i što se svi danas pitaju. To bi moglo da se tumači ovako i onako, ali kad pogledamo da 8 godina ni same institucije kosovske, pogotovo Albin Kurti, nije želeo da prihvati ono što je njegov sud, takozvano Kosova, njegov ustavni sud, takozvano Kosova, doneo odluku da se zemlja vrati Dečanima. Ali tako bilo? Mi smo sada dobili to. Oni misle da su dobili to uslugu, pa to što su vratili zemlju, upisali u katastar da će za to da dobije ulazak u Savet Evrope. Pa ne ulazi se tako u Savet Evrope. A s druge strane, ne treba da imamo bojazan u tom pravcu. Bitno je zaštititi imovinu. Ona je bila i devastirana i pokušali su da otmu na najsvirepiji način. Čak i neki objekti su i građeni mimo bilo kakvih dozvola na zemljištu koje ne pripada njima. Jednostavno, bitno je da se zna. Ne radi se gde je to upisano. Zna se da je to vlasništvo Srpske pravoslavne crkve. Pa neka je u Indiji. U katastru Srbije je tako upisano. Tako je upisano. Zašto je sada i ovde upisano? Pa znate da je drugačije, kako bi bilo. Kako možemo mi sada, da vam kažem, doći će vreme. Katastru Srbije je upisano da se nalazi na teritoriji Kosova i Metohije, a sada je upisano katastru Kosova. Doći će vreme kada ćemo pričati o tim stvarima, kada ćemo moći ponovo sve da vratimo u pređašnje stanje. Ali u ovom momentu oni otimaju zemljište, oni su 20 baza za svoje ROSU specijalce oteli i napravili na severu Kosova i Metohije. Da li neko može tu da interveniše? I znamo svi da je zemlja i Srpska i Srpske pravoslavne crkve. Znači, ovo je jedan korak, ovo je jedna mala pobeda u nečemu. Možda u ovom momentu zvuči, ono, da kažem, ni malo naivno. Ali sa druge strane, jedan po jedan korak i mi ćemo doći do onog glavnog cilja. Glavni cilj je da zaštitimo našu imovinu, da zaštitimo Srbe na Kosovu i Metohiji i mislim da je ovo jedan korak u tom pravcu. Što znači da eparhija nije aminovala da postoji sad ovde Republika Kosova samim tim što je upisana? Naravno da nije. To je ono što građane zanima pa da kažemo. Evo vi sada dodete na Kosovu i Metohiju, tražite bilo koji papir, dodete da vratite svoju zemlju. Kome se obraćate? Vi morate da se obratite institucijama takozvanog Kosova. Vi morate tamo da pokušate, nažalost, da ostvarujete svoja prava. A ostajemo pri stavu da nećemo... Naravno. Znači, to nije ni jedan koračić u tom pravcu da ovim potezom i to što su dobili izvod iz katastra, da su upisani na takozvanom Kosovu kao jednu potvrdu. Zato vas pitam, da li se to pokušava nekako perfidno da se Srbije nateraju da korak po korak... Pa da, ali to je isto bilo za registarske oznake. Kakve veze imaju registarske oznake sa priznanjem? Kakve veze imaju dokumenta? Naši Srbi sa Kosova i Metohije, pogotovo južno od Ibra, 24 godine imaju dokumenta takozvano Kosova. Da nisu uzeli dokumenta, oni ne bi mogli slobodno se kreću. Mnogi su kad su odlazili u Đakovicu, Prizren i ta neka mesta, služili se engleskim jezikom da ih neko ne bi provalio, što kaže, i da dožive razne neprijatnosti. Tako da i ove registarske oznake koje sad idu po centralnoj Srbiji,
ništa to ne znači oko priznanja. To ljudi ne shvataju. Isto je bilo i za Hrvatsku kad su se neki pojavljivali, pa mi kažemo šta smo pustili Hrvate. Pa neko razmišlja da te tablice voze Srbi. Znači, moramo da shvatimo i da znamo da smo u 2024. godini i kad se stavimo u položaj Zapada, da pokušamo sa te strane, za njih je Kosovo završena stvar. Ali za nas nije. I mi ćemo se boriti. I nikada ga nećemo priznati. I to je ono što je naše oružje. Nikada nećemo priznati takozvano Kosovo. Da, samo što Albanci se shvataju svojim malim pobedama i tablice koje ste pomenuli, ukidanje dinara i evo ova sad priča o katastru. Oni to sve zapravo smatruju svojim malim pobedama. Da se ne vraćamo, u 98. 99. Napravili smo niz faulova, na kraju smo doživjeli NATO agresiju, a onda smo 2004. kad je bio pogrom, pre neki dan je obeleženo 20 godina od pogroma. 17. mart 2004. Tako je. Imali smo šansu kada je i NATO i KFOR, kad su bili u Rasulu, naši 1000 vojnika, odnosno 1000 snaga bezbednosti, 1000 pripadnika snaga bezbednosti koji su bili spremni da uđu, još nije priznato takozvano Kosovo od Zapada, mogli smo da uđemo, nikada više ne bi izašli sa Kosova i Metohije. To je bila naša šansa, ali znate ko je onda rukovodio državom. Njima je bilo bitno da rasparčaju vojsku, njima je bilo bitno da održe Moleban, da ovde u Beogradu izvedu 50, 60, 100 hiljada ljudi i Moleban. Pa šta su imali Srbi sa Kosova i Metohije od tog Molebana? Ništa. Verujte mi. To je sve igra Zapada u tom momentu. Nego su pretapali tenkove, cevi, uništavali vojsku, pa sa čim se da intervenišete. To je bila naša šansa. Mi smo je propustili. Verovatno nam je neko i prećutno davao priliku, a drugo, mi ne bi ušli na Kosovo i Metohiju vojnim snagama da bi mi ugrozili NATO snage, odnosno KFOR u tom momentu. Ne, mi bi im se našli u nevolji jer su bili u Rasulu, bili su u velikim problemima. 11 Albanaca koji su stradali u tom pogromu, znate da je 11 Albanaca, u obračunu sa KFOR-om, koliko je pripadnika KFOR-a povređeno i ranjeno, da li je neko odgovarao za to? A onda da se vratim na Zvečan i naše sunarodnike koji su mirno sedeli podignutih ruku, doživjeli su torturu, a onda je problem bio. Možda su i sami bacali one topovske udare među sebe. Jer su imali iza sebe KPS, policiju, takozvano Kosova i ROSU jedinice takozvano Kosova. Da, čemu? Sve bi bilo drugačije da po rezoluciji 1244 ne može da se vrati. Ali svakako rezolucija 1244 je i dalje na snazi i mi treba to mudro da čuvamo i da sačekamo neki momenat. E sad, da li očigledno taj moment, to sam htjela da pitam, evo, Putin je pobedio na izborima. Da li bi to moglo da promeni tu sliku kada već govorimo da čeka momenat? Neminovno je da će rat u Ukrajini uskoro i da se završi u korist Rusije, reklo bi se, za sada. Pa mislim da ove pozicije koje su i Rusi zauzeli, neko to zove agresija, neko to zove intervencija, ali te pozicije koje su zauzeli, oni se nikada neće vratiti sa tih pozicija. Možda će još malo da napreduju da bi osigurali te pozicije koje imaju trenutno. I mislim da je Putin i ovim glasanjem, vrlo mu je bilo važno, da izađe što više ljudi, da od tih ljudi koji izađu što više dobije podrške, ali najvažniju podršku, i to je ona demonstracija gde su ovim okupiranim ili zauzetim oblastima gde su glasali listom za Putina, gde je bila velika izlaznost. I znate da se i ti ljudi koji su u tim oblastima osete deo Ruske federacije, on je mudro to uradio, sproveo izbore tamo gde, bukvalno što kaže, u ratnim uslovima, gde su mnogi pokušali to, pogotovo oni sajber napadi kojih je bilo onoliko iz Ukrajine, osigurao je to, održali su izbore. Iskreno da vam kažem, i sam sam bio iznenađen kad sam čuo da skoro 8 miliona glasača ima u tim oblastima, znači da ipak su ljudi ostali da žive i nisu to sve Rusi. Ostalo je tu i Ukrajinaca. Pa pogledajte Mariupolj koji je bio porušen bukvalno do temelja. Ste videli kako ga je Ruska federacija izgradila? Bukvalno što kaže za 6 meseci to je novi grad. Znači ipak imamo neke pomake, ovo što ste i rekli, ja se nadam da će uskoro doći. Paralelu sa Kosovom pa da vidimo da li... Da će uskoro doći i do završetka. Da li bi mogli prebaciti fokus malo na... A što se tiče fokusa, naravno da je nama vrlo bitna podrška Ruske federacije. Rusija naravno nije priznala Kosovo. Ruske federacije i taj veto koji uvek može da se uloži, koji nekad može da bude i opasnost sa druge strane, ali svakako prija, jer Rusi su naši tradicionalni prijatelji. Čuli smo i onaj Putinov intervju na koji način se izražavao prema Srbiji i prema predsjedniku Vučiću. Mislim da treba to da čuvamo, a da se nešto posebno sada to reflektuje na Kosovo i Metohiju, da bi mi bili u nekom plusu ili minusu, mislim da će to ostati pad pozicija, ali ono gde mi treba da radimo na tome, to je da prebacimo, da pokušamo da prebacimo, da vratimo težište Ujedinjene nacije
i da se pitanje Kosova i Metohije sutra rešava u Savetu bezbednosti, odnosno u Ujedinjenim nacijama, gde je moje mesto? I evo, kada govorimo o rešavanju problema dinara, zvanični Beograd predlaže da je jedini način da se to reši da nastavi da radi poštanska štedionica. I sad, da li će to bez nekakvog ometanja u narednom periodu uspjeti da se sprovede? Videli smo koliki su redovi kad su ljudi čekali ove plate. Mene, da. Mislim da je to osnovno, da je to možda jedino uporište u ovom trenutku. Jedino uporište je to jedan konkretan predlog. I drugo, mislim da i za ovaj predlog da su i Sjedinjene Američke Države shvatile da je to jedini izlaz u ovom momentu. Jer neko ograničeno sa suspendovanje odluke, verovatno će se to i desiti, nije trajno rešenje. Sva privremena rešenja prijaju Kurtiju. Jer on zna da čeka svoj moment drugo. I njima slede izbori, mislim da su do godine. Tu će biti jedna žestoka trka, ali mene što je iznenadilo, recimo da Komercijalna banka, sada NLB i tome slično, koji su ipak sa zapada, da kažem slovenački kapital i tome slično, da su oni dozvolili da se njihove filijale dole, gde su mnogi građani Srbije sa Kosova i Metohije upravo koristili račune tih banaka, da su onako olako pustili da se sve to zatvori. I ono što mnogi ne pričaju, na stotine ljudi su ostale bez posla. Znači, oni su radili u tim filijalama. To su Srbi sa Kosova i Metohije ostali bez posla. Ostali bez svog dinara, bez parčeta hleba. Mislim da je to jedna bila orkestrirana akcija, ali se nadam da ćemo ovim i sa poštanskom štedionicom i to što radimo u ovom momentu uspeti da malo prevaziđemo i što kaže da sačekamo možda i neke bolje dane. Evo, počeli smo od ovih divnih devojčica u narodnim nošnjama srpskim, pa prosto mi je ovaj podnaslov privukao pažnju da one pohađaju dopunsku školu srpsku gde uče ćirilicu. I to je sjajno. Jeste, to je ono što radi i Ministarstvo za dijasporu i što je vlada Srbije donela odluku i da imamo ne samo u Sloveniji, nego širom Evrope se otvaraju dopunske nastave, idu naši učitelji iz Srbije, nastanjuju se tamo, rade sa decom. Ima puno polaznika, znači preko 1000 đaka u Sloveniji imamo koji pohađaju dopunsku nastavu na srpskom jeziku, gde uče i ćirilicu, gde uče svoje pismo, gde uče svoj maternji jezik, jer kad pogledamo u Sloveniji, recimo, ove devojčice su već drugo, treće koleno koje žive u Sloveniji. One pričaju i slovenački jezik, ali naravno ostali su odani matici, otadžbini. I ja sam bio kod njih i recimo kad pričamo upravo u Postojni, gde ima nekih 10.000 stanovnika i Srbi čine 10% populacije. Znači, oko 1000 ima registrovanih Srba koji imaju i pravo glasa. Znači, možemo i da odlučujemo u lokalnim samoupravama. Oni se još tamo nisu izborili da postanu nacionalna manjina, iako im to odavno sleduje. Međutim, to je jedna procedura, što kaže, vučemo neke repove iz 90. godina, ostaje neki gorak ukusa, ali ja sam siguran da ćemo se izboriti za to. I onda sam baš pričao sa predsjednikom, to je Srpsko društvo, Nikola Tesla, koji fenomenalno rade, gde su i ove dve devojčice, ove bliznakinje. I uvek voli Miloš da mi kaže, Miloš se zove predsjednik društva, koliko je ponosa na njih i koliko ima takve dece koje ipak nekad i ne vidimo, koji su ispod radara. A mi ćemo se potruditi da kao borba upravo prikazujemo takvu decu i hvala Bogu imamo čime se pohvalimo. Zapravo mi se što idete i dalje, ostajete verni ćirilici danas kada skoro svi časopisi štampaju na latinici. To je naše pismo. To je naše pismo i mi smo ponosni na to pismo. Ostajemo dosledni, naravno. I bavite se kulturom, koliko vidimo, to vam je osnovno. Kulturom, pa smo bili u Postojnskoj jami. I sada, kad smo im odneli tamo primjerke, stvarno su nas ugostili, Slovenci su u pitanju. Proveli su nas čitavu onu turu. Mi smo još koklinci išli sa ekskurzijama u Postojnsku jamu. I onda kao, evo, prilike da počnemo da učimo ćirilicu. Tako da smo na taj način dali jedan doprinos. Bilo je vrlo, vrlo simpatično. Znači, nisu oni sad kad su uzeli ćirilicu pa kažu mi ovo ne znamo i tako dalje, pa ćemo gledamo samo slike. I kad kažu kultura, nikog ne zanima, to uopšte nije tačno. Nije to, nije tačno. I meni se dopada što vi više imate ovde članaka o kulturi nego o politici. Ali tu su i priznanja. Hajde što volite da dodeljujete priznanja, nego ih dobijate i vi. Znam da vam je... Pa ne samo što volim, ja dodeljujem onima... To je posljednje što ste dobili sa nekim priznanjem. Vidikovac, ja se izvinjavam, Voždovac. Odišla sam potpuno drugu uopšte. Tako da... Vidikovac, da, to je bilo pre neki dan za izuzetnu saradnju. Stvarno i pomažem i šahovskom klubu Vidikovac i ne samo njima, pomažem mnogima. Gde god me pozovu, ja se odazovem. Pokušam da nađemo, da nešto zavrtimo. Šah je bio dugo na niskim granama. Bukvalno je bio
u jednom tunelu. Mi smo malo upalili neko svetlo, umeđu vremenu je stigla i ta zlatna medalja iz Budve. Ono što radimo... Dokazano da su nadprosečni inteligentni ljudi bave šahom. Naravno, i drugo, ovu godinu smo proglasili u Šahovskom savezu Beograda godinom žena u šahu. Želimo da obodrimo naše dame, da ih više bude, jer jedva 10% igra je zastupljena u svetu, tako i u Srbiji, da ih bude malo više. Kao devojčice prave mnogo dobre rezultate. I onda se malo negde izgube, odaju se školi, sutra odu na fakultete, porodice i tome slično i malo ih ostane. Mi želimo da ih bude više i da napravimo programe za njih. I pravo da vam kažem, za jedno 2 do 3 godine pričamo sad o 10%. Ja ću se pohvaliti sa cifrom od 16 do 18%. Sjajno. I evo za kraj da prokomentarišemo i to da Srbija čeka novu vladu. Sve se malo odužilo zbog konstituisanja parlamenta. Izabrana je predsjednica Narodne skupštine Ana Brnabić. Bilo je ovako dosta burno ovih dana. Očekivano. Očekivano, da. Opozicija nije htjela da glasa za izbor Ane Brnabić. Tražili su poslanica, Branimir Nestorović, da glas iz naroda, tražila je da se pokaže diploma Ane Brnabić i koju je to ona školu završila. Kako je rekla, da ne bude kao sa Tomom Nikolićem. To pričamo ovima mi. Da. A kojima mi? Pošto su se oni pocepali na 3. Mi glas iz naroda, dr. Branimir Nestorović, a ne ono pravi mi, ako na to mislite. Pa ne znam sad koji smo to mi. Branimir Nestorović, evo, precizirala sam. Pa zašto se povela sada priča oko diplome Ane Brnabić odjednom? Siniše Malog. Bilo je priča o diplomama pa mnogih čuli. Ljudi, ali pa smo onda čuli za Vulina, pa smo čuli za mnoge. Znači sad dolazi Ana, pa doći će posle Ane Brnabić biti neko. Pod lupom. Samo njihove diplome nisu sporne. Samo njihovo bitisanje nije sporno i način na koji to rade. Pokušavali su Anu Brnabić da ospore na svaki način. Na kraju kad je nije uspelo, onda su počeli sa vređanjem, sa izmišljanjem nekih afera, priča i tome slično, a neće da priznaju da se žena odlučila da pomogne Srbiji. Ona nije bila stranački opredeljena. Ona se odlučila na poziv predsjednika Vučića da prihvati i da bude predsjednik vlade. Kad mnogi nisu želeli da prođu pored zgrade vlade, ona se prihvatila, borila se kao lav. Mislim da će dati svoj doprinos u parlamentu, da će se ona izboriti, da već je stekla iskustvo braneći zakone i kao predsjednik vlade u skupštinskom zdanju, da je već stekla neko iskustvo i komunikacije i što kaže i da primi udarac i da zada udarac, nije ona uopšte. Kad priča, ako ste slušali njena retorika, svakog može da potuče. Mislim da će biti pravedna u vođenju skupštinskog parlamenta, da će davati vremena, što kaže, i opoziciji, da će se držati poslovnika o radu i neće to biti nikakvih problema. I ponovo se povela priča o 17. decembru i o navodne krađe izbora. Evo, 2. juna se glasa u Beogradu, izlazi se na beogradske izbore. To je prilika da se ta priča reši. Ne, hoće da izađu na izbore. Da li će da izađu, da li će da bojkot, mislim, bojkot je nešto što ima... Nećemo 28. aprila, zbog čega? Zato što imamo obaveza, treba da putujemo. Kako su rekli holiday? Ajmo sada 2. juna, ne, onda se pripremamo za velike ferije. Ajmo, znači, neka oni odrede kad će da bude, ko sme da glasa, ko sme da bude nosilac liste, znači da sve bude kako oni kažu i da naravno ne dobiju poverenje građana, nego da oni sami kažu da smo mi pobedili, da smo najlepši, najbolji, ali to je dovoljno. Pa naravno da nije. Jedini način da uđete u parlament je da u danu za glasanje neko zaokruži vaš redni broj, da vam ukažu poverenje i vi na taj način stičete pravo da uđete u parlament. 2. juna, ono što i oni dobijaju podatke kao što dobijamo i mi, i dobija i predsjednik, dobija i opozicija, podaci kažu da su oni u konstantnom opadanju i da je ta nervoza koju izražavaju sada u parlamentu upravo stanje stvari na terenu u ovom momentu. Kažu da su između 7 i 8% u odnosu na one izbore 17. decembra, pričamo o gradu Beogradu, da su u konstantnom opadanju i pitanje kako će to i završiti, jer i njihovi glasači, oni koji su im ukazali poverenje, veliki broj građana je glasao za opoziciju. I to moramo da, što kaže, da priznamo. To je tako bilo. Iako je duplo više bilo na ovoj drugoj strani. Ali iskreno da vam kažem, oni nisu dali njima poverenje da na ovaj način bitišu u skupštinskom zdanju. Da izražavaju negodovanja putem mržnje, putem demonstracije sile. Niko im nije dao pravo za to. I niko im nije dao poverenje. Oni su izvrdeli poverenje svojih birača. Prvo, ono što sam ispomenuo na početku, da su položili zakletvu na mestu gde se ne polaže zakletva. Drugo, onim napadima
na staro skupštinsko zdanje, mislim na gradsku skupštinu. Videli smo na koji način napadu na našu policiju. I dokle to vodi? Blokiranjem saobraćajnica, pa vam neko dao poverenje to da radite? Verujte mi da nije. Ja razgovaram sa mnogima. Čak skoro sam bio i na pijaci kod mene u bloku 44, volim da idem na pijacu. Pa čak ima i ova opozicija. Dobro, to može čuje najzanimljivije stvari. Tako, ali ima i ova opozicija, recimo ima štandovi Srpske napredne stranke koji rade vredno tokom čitave godine, ali ima ti štandove opozicije. I recimo kad neko priđe i nudi pamflet, pa zašto ja moram da skačem na njega i da ga psujem ili da ga teram? Ne, samo kažem, majstore, nisam pristalica tvoje politike, pozdravimo se svako na svoju stranu. Znači, čemu je problem? Znači, borba štandova. Ne, ali u čemu je problem? Ali oni idu dotle, da oni rade građanska hapšenja. Možda zamislite da nekog lišite slobode u gradu Beogradu zato što nije vaš istomišljenik. Da prebijate i da napadate žene po ulici. Aktivistkinje Srpske napredne stranke. Pre 2012. godine, koliko se ja sećam, oni su se obračunavali sa istomišljenicima. Zapravo nije bilo dozvoljeno nikome da kaže što mi se recimo o televiziji, bila je ovako prilično žestoka cenzura. Žestoka i kad pogledate koliko medija imalo probleme, pa i sama borba, i sama borba 2009. upravo ugašena zbog tih pritisaka koje su bili od Demokratske stranke, neću da kažemo žutih, oni maltene sada i ne postoje kao Demokratska stranka, oni su ugasili borbu 2009. Oni, u decembru 2009. izašao posljednji broj. Čemu mi pričamo onda? A vi danas imate situaciju da recimo neke 3-4 dnevne novine koje smo imali tih godina, mi danas imamo 10 dnevnih izdanja. I svi odlično rade. U čemu problem? Što list danas ne može da proda više od 2000 primeraka. Pa ko je kriv za to? Vučić. Smo krivi nas dvoje. Pa vi treba da motivišete. Vi nikoga ne možete da naterate da ode na kiosk i da kupi vašu novinu ili da kupi Informer i da kupi neku treću, ukoliko to ne želi. Kao što niko ne može da vas natera da gledate neki kanal ukoliko to ne želite. Pa imate 300 kanala. Promeniš kanal ako nećeš da gledaš. Ne, nije to njima. Oni žele da sve kanale, kao što je bilo do 2012. imaju pod kontrolom, da oni kažu ko šta može, ko će koliko da bude zastupljen i da onda oni marketingom, gde su zgrnuli mnogi milione, da nama zadaju sada domaće zadatke, da pričaju šta bi oni sada radili. Majstora si bio? Pa što nisi uradio? Sad ti meni pričaš šta ću ja da uradim. Ili kada kažem da sam sazidao zgradu 10 spratova, umjesto da kaže, vidi, ja ću da dozidam još 5 kad dođem na vlast, pa da ta zgrada ima 15 spratova, da bude i lepša i bolja. Ne, on će da poruši moju zgradu pa da zida. Pa majstore, nemoj ti da rušiš ono što nisi ni gradio. Ti ruši ono što si ti zidao. Tako da, mnogo stvari... I kako da zvuči, očekujete 2. juna? Očekujem da će lista Beograd ne sme da stane da osvoji apsolutnu vlast. Naravno, uz pomoć koalicijom partnera. Mislim da je Socijalistička partija za ovih 10-11 godina pokazala negde da je dobar partner, pouzdan partner na čelu s Ivicom Dačićem i da ćemo uz ove manjine i sve ovo da osvojimo. Sad je bilo 39%. Mislim da neće biti problem da bude 45+. Da neće Dačić onako da izađe ponovo demotivisano potpuno i da kaže ne, da mislim da će sada biti, da će sad biti širi blok koji će ući jedinstveno u ovu izbornu trku. Dakle, neophodno je da bude... Pa neophodno i drugo. I ovo što i predsjednik pruža ruku i sada, i pored svega ovoga što se dešava, i ovaj naboj, i ova građanska hapšenja, i maltretiranje aktivistkinja Srpske napredne stranke, pruža ruku i kaže, ljudi, ajde spustimo loptu, ajde da razgovaramo, ajde da vidimo gde možemo se približimo. Pa nije ovo Beograd samo moj, pa valjda i vaš. Pa nije ova Srbija samo moja da ja ginem za nju, pa valjda i vaša. Ili možda nije. Ali onda se izjasnite. Da onda i vaši birači ne budu u zablude, nego da znaju jasno za koju politiku će da glasaju. A mislim da je Srpska napredna stranka pokazala za ovih 10-12 godina stvarno da smo počeli da se razvijamo ozbiljno, da nas uvažavaju u svetu i fali nam još par godina da još malo ojačamo, da još steknemo prijatelja poput Mađarske, pa zašto da ne i Turske. Vidimo sad Slovačka, Poljska uvek šalje dobre signale. Da jednostavno njih privučemo, da se vežemo interesno, ne treba nas niko da voli. Interesno se vežemo, sarađujemo i ratujemo sa svima, ali i ekonomija. A kada govorimo o lokalnim izborima, kako je rekao predsjednik, do 14. jula je rok da se raspišu. Da li je moguće da oni budu u avgustu kao što se priča ili će to biti pomereno za jesen? Moguće da budu, ali spojiti se sigurno neće, za sada nema te informacije. Mislim da sačekamo da se prvo održe izbori za grad Beograd, a onda će se održati i lokalni. Mislim da ima nekih 70-80 lokalnih samouprava koji čekaju na svoje izbore i mislim da će se to održati
u zakonskoj predviđenom roku. I čeka nas sada formiranje vlade, to je ono što da. Što svi ljudi čekaju da vide rešenje. Što kaže, gužva je u 16-tercu, a znate kako, gužva u 16-tercu iz prostog razloga. Imate dosta kvalitetnih ljudi. I koga god odaberete od tih kvalitetnih ljudi, da li je to Miloš Vučević, da li je to Siniša Mali, da li je to Đurić, da li je to neko četvrti, iskreno da vam kažem, kvalitetni ljudi i za koga god se odluče da bude na čelu vlade, biće pun pogodak, a mnogi su zaslužili i što kaže, vlada će ostati, kostur vlade će ostati otprilike ova ekipa koja je bila sada. Samo drugačije istorije, ali je sasvim izvesno da će Miloš Vučević biti premijer, toliko ljudi pričaju o tome. Naravno, ne samo ljudi, nego prosto i ukazuje sve na to. Pa dobro, i prošli put kad je Ana Brnabić izabrana, bilo je ograničeno karaktera do 2 godine, onda će Miloš preuzeti tome slično. Miloš je odavno, što kaže, izrastao u ozbiljnog i ambasadora i političara i pre svega čoveka, domaćina, koji pokazuje prvo u svom dvorištu kako se obavljaju neke stvari. Novi Sad zna. Tako da ne vidim ja tu nikakvih problema, osim da su to slatke muke za predsjednika Vučića. I samo za kraj, borba je i dalje besplatna, to je važno i ostaće da besplatna, kultura nema cenu. Trudit ćemo se da to tako i bude. I uvek ste raspoloženi, a borba besplatna i uopšte niste nervozni. Ne brinete o tome koliko se čita, pa a dobro, čita zatvorili se. Zatvorili smo konstrukciju, pozvali smo prijatelje da nam malo pomognu i mi recimo u ovom momentu, oni koji nemaju Dom kulture, Centar kulture, biblioteku, pozorište u blizini, oni se jave našoj redakciji i mi im šaljemo o našem trošku na kućnu adresu. I na preko 950 adresa u ovom momentu mi šaljemo o našem trošku, a naravno meni su najdraži onih 60 koji idu na Kosovo i Metohiju, ako nam sprečavaju štampu. Mi se dobijamo raznim kanalima i verujte mi da naši sunarodnici dobijaju borbu i trudit ćemo se da bude i više prenetih impresija u sledećem broju. Naravno i da bude da se piše njima što je važno. Jeste li razmišljali možda da na ovim stajalištima autobuskim bude kao što je nekad su bile one besplatne novine, kako su se zvale, 24 sata čini mi se. Ne razmišljam o tome. Znate o čemu razmišljam? Bila u srednjoj školi. Imamo dosta, što kaže, pokušavaju da nas obodre iz resornog i ministarstva i kulture i informisanja, da izlazimo češće. A češće? I mislim da ćemo se odlučiti da to bude na 2 nedelje. Iako materijala ima da možda izlazimo bukvalno svaki dan. Dobre. Ali ne treba preterivati, treba raditi stepenicu po stepenicu. Ono što sam rekao, cilj nam je da imamo malo veći tiraž, da budemo zastupljeni i da što više ovih mladih angažujemo. Dobri su tekstovi, kolege odlično obavljaju svoj posao, moram priznati. Upravo to. Jer to je naša pobeda. Ovo ste kod nas. Tako je. Ovo je za vaše gledalce, tako da svako ko se javi u vašu redakciju ovde u radioteleviziju Stara Pazova može da dođe do svog primerka i jedino što mu preostaje to je da gleda radioteleviziju Stara Pazova, da čita borbu i da postane naš verni čitalac. Hvala puno što ste bili moj gost. Vidimo se, naravno, bit će sada tema nakon formiranja vlade, pa ćemo da pričamo o tome. Hvala i vam. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras. Samo prijatno večer.